Ćao drugari, kako ste, jeste dobro? Javljam se danas iz čuvenog, to je sad čuvenog Bešenovačkog jezera. A po čemu je čuveno? Pa čuveno je po tome, po velikim gužvama koje se pravila ovog leta i to sve zbog korone, koja je izazvala pandemija, naravno. Ja mislim da je tokom jula i avgusta bilo bukvalno neprohodno doći do ovde. Ovde su bile bukvalno tekle reke ljudi prema ovome turističkom dragulju. I sigurno ste videli i na društvenim mrežama i sigurno putem medija, u novinama su pisali članci o tome koliko ovde ima ljudi, koliko je stvari ovo mesto lepo i za oko, i za odmor, i uopšte za celu našu zemlju. Međutim, šta moram da napomenem, prevashodno da smo ovde bili ja i Nataša sa ćerkicom i da smo uživali ja mislim čak par nedelja pre nego što je počela nevjerojatna histerija u vezi ovog mesta. I tad smo se proveli neverovatno. To je prva stvar, znači sa ćerkicom, sa ženom je bilo neverovatno lepo iskustvo. I beg od gradske vreve. I pazite, tad je bilo ovde predivno. Bilo je previše turista, bilo je previše kupača, gledao se ljudi s malom decom, a sada hoću da vam pokažem šta je u stvari može da uradi industrializacija od jednog mesta koje je pre samo par meseci izgledalo kao da će biti jedan od najvećih turističkih dragulja Fruške gore. Pogledajte sad ovo. E, pogledajte. Cementara Beočin, to je bivša cementara Beočin, ili Lafarge, su počeli da vrše iskopavanja i ispred jezera. Naravno da na to imaju pravo, pošto je ovo privatno zemljište, ali sad ćete da vidite da od onoga pogleda čuvenog na Instagramu, na Facebooku je sigurno, ste videli barem kod jednog prijatelja, još malo pa neće biti ništa. Evo, pogledajte. Znači, ovde se rade eksploatacija kamena. Evo, vidite. Jako je kišan dan, jezero izgleda predivno i dalje, ali se bojim da neće biti sačuvano. Barem ne u onom obliku po kom ga poznajemo svi mi. Evo vidite, tamo u daljini je ta plaža Beli kamen. I koliko sam dobio informacije, najverovatnije više neće biti moguće ovde se kupati i uživati u ovome predivnom jezeru. Sigurno jedno najlepše veštačke jezera u Srbiji. Kao što ste videli, evo, hoću ja jednom da ovekovečim ovo. Još samo par informacija. Dubina jezera je barem po priči lokalaca i preko 50 metara na nekim delovima. Svakako je zabranjeno kupanje ako se ljudi kupali, ali je veoma opasno što se tiče dubine. Udaljeno je nekih 35 km od centra Novog Sada, jedno 40 minuta vožnje.
od Mitrovice je udaljeno 20 km, jedno sigurno manje od pola sata vožnje. Tu u okolini imamo selo Bešenovo, također su u neposrednoj blizini selo Šuljam, Gorgorevci i Veliki Radinci. I to bi bilo to od mene. Prijetan dan želim. Evo još samo par sekundi da vidite na šta to danas izgleda. Pa najverovatnije uskoro neće ni postojati u ovom obliku. Ćao svima!